Nalazimo se u kući porodice Živulović iz Bora. Radi se o šestočlanoj porodici koje je humanitarna organizacija Srbi za Srbe pomogla u vidu dograđene dve prostorije i hodnika, takođe laminata, prozora, vrata, krova, oluka, fasade, frižidera, veš mašine i šporeta za grejanje i električnog šporeta. Što se nas tiče, znači život nam je olakšan mnogo, jer do sada smo živjeli u dve prostorije, šestoro dece, suprug i ja, da nije bilo humanitarne organizacije i njihove pomoći, čim mi sami sa jednom platom ovo nikada ne bismo mogli, zahvalni smo, njihovi smo večni dužnici i hvala im do neba. Zahvalio bih se svih ljudima dobre volje što su pomogli, donirali, reči su male za ovo što su oni radili. Želeo bih da se zahvalim svim borskim preduzetnicima koji su u velikoj meri pomogli izgradnju, dogradnju ovog Živulovićevog doma i ovoj porodici doneli lepše dane i bolje uslove za život. Blagodareći Bogu, uspeli smo da završimo jedno dobro delo. Ovim putem želeo bih da se zahvalim organizaciji Srbi za Srbe koji su pokretači ovoga dobroga dela. Oni su došli, obratili su se nama crkvenoj opštini da im pružimo podršku, a što smo se mi odazvali. U hramu Svetoga Georgija u Boru održan je bio humanitarni koncert koji je bio namenjen porodici Živulović. Nadam se da će ovih akcija biti i dalje i hvala Bogu na svemu. Zablagodarimo mu još jednom i nadam se da ćemo se ponovo sresti u skorije vreme i imati ovakvih akcija što više.